Evo ovdje sasvim slučajno želim da vam pokažem jednu gljivu. Evo vidite kako ona izgleda. Gljivu koja ima zelenkasti klobuk. Koja ima listiće, koja ima suknicu, gljiva koja podsjeća na, vidite, ostatke vela primarnog. Gljiva je dosta oštećena usled mraza verovatno, ali gljiva koja dosta liči na zelenu pupavku. Smrtno otrovnu gljivu, dead cap. Amanita phalloides. Stručak, ne primećujem da je da ima zmijolike šare, ali sudeći po boji klobuka, vidite ostatke primarnog vela, sekundarnog vela, listiće, ja bih došao do zaključka da se radi o zelenoj pupavci. Smrtno otrovnoj gljivi. Gljivi koja ne prašta. Gljivi koja je najveći uzrok smrti kod trovanja gljivama. Taj faloidni toksin je jako, jako opasan. Kažu da su ga našli i u faraonskim grobnicama, znači u grobnicama iz starog Egipta. Znači, koristili su ga čak i u to vreme. Rimljani, da ne pričam. Rimljani su se masovno trovali ovom gljivom. Znači, ova gljiva ima jak otrov koji ne može da se uništi ni vatrom, ni nekim vremenom, znači nema karencu. Otrov koji posle hiljada godina ima isto dejstvo. Jako interesantna gljiva i to je gljiva koju treba gljivari prvo da nauče. Znači prvo treba da naučimo ono od čega treba da se čuvamo, šta može da bude jako, jako opasno za nas. Ja, da vam kažem, prošle godine sam našao more zelenih pupavki. Ove godine, ovo je prva i pravo da vam kažem i sumnjam da li je ovo zelena pupavka, ali kažem 90% jeste. Malo me ovaj stručak koleba, ali 29. je novembar. Gljiva je dosta oštećena. Eto, to je bila zelena pupavka. Idemo dalje, možda nađemo još koju.